Šta je dobro piti ujutru? Ja recimo popijem čašu limunade, ceđeni limun, nekad med, uglavnom ceđeni limun. Čim limun se provodim? Je dobar, zato što limun je generalno citrus, je limun, poznan limun i lime, oni imaju jako, jako malu količinu glikoze, prostog šećera, fruktoze gotovo da, jel, da nema, i onda je, ima malu količinu kalorija i ima taj, ima jednu korektnu koncentraciju vitamina C i to je jedna voćka, jedna od retkih voćki, možda i jedina, pored ajde lajma, koju ja kažem, ok, to naravno da ćeš da iscediš, ne moraš baš da ga grizeš. Jer ima malo kalorija sam po sebi i dozvoljava to i neće uticati preterano sa vodom, imaće jedan lijep efekat za sam organizam, a i same vode da popiješ je dovoljno, zato što je bitno da hidriraš, jer prethodnih 8 sati ništa nisi pio. Uzmite, samo izmerite težinu pre spavanja i posle spavanja, eto, i vidjet ćete koliko je se smanjila težina tela. Ta težina se smanjila, zašto? Do 90% zbog količine vode koja se smanjila u našem organizmu. Pa mi se znojimo i dok spavamo, jel? Mi dišemo, to je nevidljivo isparavanje vode, mi dišemo i voda se isto tako gubi. Znači mi smo izgubili količinu vode. Ako ćeš stvarno da znaš koliko treba se hidriraš, izmeriš težinu pre spavanja i težinu kada ustaneš. I zato je taj akt pijenja vode dobar. E sad, ujutru može da se pije voda koja je mlaka, jel? Malo ljudi može lako da podnese tu hladnu vodu kada popije, znači legne ti kao kamen, znaš. Ali tokom dana, to je jedna lagana strategija koju jeste u naučnim krugovima već sada intenzivno i promovišemo, je da se nekih 15 minuta pre obroka pije do pola litre hladne vode. Ja to isto preferiram, pola litre hladne vode pre svakog obroka će generalno zbog tog termičkog efekta da se zagreje ta voda, mi trošimo dodatne neke kalorije. To je jedna navika koja, bar meni nije, a ne bi trebalo nikom biti teška, da uzmeš da popiješ jednu do dve čaše hladne vode tokom dana, ne ujutru po ustajanju. Zaista će dođe do ubrzanja metabolizma zbog tog termičkog efekta, hidriraš se i sama voda isto smanjuje osjećaj gladi. I nećeš pojesti onoliko koliko ćeš pojesti u svom obroku. I to će dugoročno, ne danas, ne sutra, praviti tu pravu detoksikaciju organizma. Kad sam živio u Americi, imao cimerku koja je iz Kine i ona je svako jutro pila mlaku na ivici s toplom, to onom vrućom vodom. To je njihovo. Inače su istočnjaci, imaju to kao rutinu. I to je fenomenalno. I to je, da, ja sam kao prvi put sam možda tada i razmišljao zašto neko pije mlaku vodu, kao da ako mlaka voda, onda pijem čaj, ako hoću nešto toplo, znaš. Da. I to mi je bilo jako zanimljivo, sad kad si rekao da ne valja ujutru piti hladnu vodu, ako sam te dobro ispratio. Nećeš moći ni da popiješ puno vode hladne, ja tu pričam iz ličnog iskustva i u razgovoru sa ljudima. Mlaka voda lakše se podnosi u gastrointestinalni trakt. Ujutru hladnoća dovodi do malo spazma, nije ti to baš potrebno, ali tokom cijelog dana ostalog hladna, što hladnija voda, to 4 do 8, 10 stepeni rashlađena je prava stvar.